Maja ponudila puder caru pred emisiju da pokrije rane na licu od tuče, Marinkovićeva se izvinjavala. Maja Marinković i Filip Car nastavili su sukob u radionici, a ona je pokušavala da spusti loptu pred emisiju. Ja sam samo prokomentarisala, nikad ne reci nikad, to sam rekla, jer kako mogu da znam, šta će da se dešava. Ja ne znam, šta od tebe mogu da očekujem, rekla je Maja. Šta treba moja mama da upali TV i vi me ovakvog? Možda je kuvala ručak, pa nije videla da se mi čupamo i grebemo, rekao je Car. Dobro, izvini, ako hoćeš, stavit ću ti puder, rekla je Maja. Ona ne kapira da ima posla sa preinteligentnom osobom, rekao je Car. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.